sebe kada primam medicinsku, nisam mogu odvojiti. Da školu moja kartu, sve. Evo kaže, ja ću naposto ovu godinu bila i jednu mogu vana da položite, a neki dio dalje nek nastavi, njemu stvarno ide od ruke do. Povićem prije, rekao, Bog mi dao sve u muškinje, rekao, pa nima ko da mi pomogne, znaš. Eto sad je lijepo. Kad meni jedna žena stanela kaže, pa ja vidim, ako ti je dao Bog muškinje, takvi su ti viće hajirli i uči lijepo i dobri svi, i zdravi, i kuća ti viće bolja nagrada. Što su ti viće zdravi svi što ne budu došli koje hudi, i pametni. Pa rekao, jesi to, neka si sam razljuti, znaš, posao radi, ko muškinje. Uto kad se počnu primati, svi odu, to ostane iza njih. Sad vrka je druga smjena, meni pomogne poroditi. Nekad i on umro rano. Sad su dvoje djece, ali tako, su dobili stipendiju od Islami Kalifa, ali tako? To sad treba sad u oktobru. Polovinom oktobra. Je li vam to drago bilo kad su vam rekli? Kako nije? Kako nije? To je jedna briga manje odmah. To kad dobije mora sve i kartu i odjeću i obuću, mora sve. Ne mora kupovati novu obuću i odjeću, ima na pijac, moraš uzeti. Za 10 maraka čini se moraš da se obučiš. Mora to biti novo. I knjige, i sve mora uzeti se. Kako će reko biti zimu sad, pogotovo ovo je na brijegu. Rekao, ako bude jaka zima, to ima da... Treba će mi drva mora biti. Koliko vam može biti drva biti inače? 10 metara. Da uzem neđe dalje, kako god mislim na sebe, moram mislim na ovu kravu. Ne mogu je sad prodati, nikom mi treba. I ovaj mali pije, možda i ona bude, ne znam. Dobili ste najljepši poklon za Bajram. Lijep, a? Nema za mene poklon, da me mora obraditi. I ovo je radost. Hvala svakome, god pomogu na bilo koji način. Na bilo koji način, bez obzira, da li to odjeća, obuća, da li novac, da li... Hvala svakome, svakome. I ima još naroda, ima još djeci kojima je potrebno, nije samo moju, pogotovo sad posle ovih klizišta. Ima naroda dosta što nije. I sve ima gore od gore. Ja kajmo bih nakasala moju kuću kakav god je. Ona je moja, ali ima naroda pa pošatorima spava. I svakome treba.